Zdravo svima. Evo, ja sam konačno shvatio da imam YouTube kanal, pa ne moram sve što pričam da bude vezano samo za etimologiju i za reči. Tako da u ovoj epizodi ćemo da se bavimo nečim drugim. Hteo bih da vam ispričam jednu priču. Pre neki dan sam otišao u McDonald's. Ja u McDonald's idem od kad se otvorio, znači bio sam klinac prvi put kad sam otišao. To je bilo pre 100 godina. Bila je tolika gužva, čekao sam red sat vremena. Ušao sam unutra, imao sam para da kupim samo hamburger, tako da sam pojeo jedan hamburger i izašao iz Meka gladan. Ali sam pre jedno 10 dana bio u Meku ponovo i ulazim ja u Mek i rade 2 kase, 2 ljudi je na redu i neke 2 babe stoji između i nešto razgovaraju. I sad ja gledam babe, preko da li one stoju u redu, da li ne stoju u redu. One stoje blizu pulta, obično u Meku zna da se desi da bude jedan red, a više kasa, a može bude i na više kasa jedan red, tako da nema neko pravilo. Ja sad pretpostavljam da one sad tu gledaju šta će da kupe, šta će da jede, nisu još odlučili, nisu stali u red. I sada ja, pošto me blam da stanem sam u 2 reda, ja stanem u jedan red, normalno. Igrom slučaja, prvo moj red se oslobodi i ja napravim korak napred da bi došao do kase, međutim babe naravno ko da su same na svetu, one uleti pre mene i da naruče. Rekao, dobro, ajde, šta da se radi. Nema veze, neka naručuju. Nije to toliko strašna stvar da neko da neko uskoči preko reda, dešava se. Međutim, pre par dana ja opet ulazim, znači isti Mek, ista situacija, iste 2 kase, ja ulazim i neki dečko stoji tako između, 2 metra od pulta, kao da čeka u 2 reda, odnosno čovjek čeka u 2 reda. Ja rekao, dobro, ajde, one babe su možda bile u pravu, možda su bile pre mene, ajde da sad ja stanem u red iz ovog dečka, pa da sačekam svoj red. Znači, i dalje opet nije gužva. I sad nas dvojica stojimo tako u redu, čekamo da se oslobodi jedna od kasa da bismo nešto naručili. Kad u sledećem trenutku ulazi isto neki stariji čovek, zaobilazi nas dvojicu kao da ne postojimo, kao nešto muva se oko kase, gleda gore, gleda dole. U tom trenutku oslobađa se leva kasa i ovaj dečko što radi u Meku obrati se njemu, kaže izvolite i on uskoči pre nas. I nas dvojica ostanemo tako kao 2 debila. I sad, šta je point ove priče? Znači, kažem, nije problem nešto neko uskoči preko reda, to se sve dešava, nije to ne znam kakav kriminal. Ali mi svi, ja i vi, sigurno trpimo tu torturu ceo život. Tako da, ja sam se iznervirao zato što je to samo akumulacija svega onoga što nam se dešava u životu. Znači, to nije neka stvar jako bitna u životu, da li neko ušao pre ili ne. To je sitnica, kakve stvari mogu da se desi u životu. Ali sam se iznervirao zbog čega? Zato što su ljudi stoka. I kako se stoka ponaša. Znači, ja ceo život, uvek ili sam nešto ja pogrešno uradio, ili sam nešto pogrešno stavio, uvek je neko pre mene, ili bi trebao da bude pre mene, ili je pametniji od mene. I naravno da me takve stvari nerviraju. I onda sam setio, rekao, mogu bih da napravim video koji se bavi reči stoka. Evo, reč stoka. Šta je zanimljivo kod reči stoka? Kada uporedite reč na srpskom i na engleskom, ja ne biste rekli da je to ista reč, ali u ljudskom jeziku postoji transformacija iz glasa S u glas K. Tako da reč stoka i reč cattle na engleskom su stvari iste reči. Šta je zanimljivo kod ove transformacije iz S u K? Zanimljivo je da ta transformacija, kad poredite srpski i engleski, u stvari se samo dešava, odnosno desila samo u srpskom jeziku. Pa recimo pogledajte ovaj spisak reči. Znači, starije reči su ostale u engleskom, step korak, stone kamen, smith kovač, što je u stvari najbitnija reč u celoj ovoj priči, u stvari kovač i smith su ista reč. Znači, ova transformacija se dešava uglavnom u srpskom jeziku. Nema je u engleskom, ili ja nisam našao. Međutim, sad kad sam dolazio, ja imam kuću 30 km od Beograda, pa obično kad treba nešto da snimim, ja dođem ovde pa tu snimam. I sad ja kad sam zidao kuću, mislim, i dalje pričam o stoki, odnosno stoci.
Ja kad sam zidao kuću, to su, znate, male one ulice gde, u stvari dvosmerne ulice, ali da automobila mogu jedva da se mimo iđu. I onda ljudi, kad su zidali kuće, nisu razmišljali, niko nije uvuk kapiju, da neko kad dođe kod nekoga, kad hoće se parkira, on se parkira na polu ulice, tako da ovi automobili moraju da ga zaobilaze. I onda ja kad sam zidao kuću, ja sam rekao, dobro, ja neću da dozvolim to da se desi, ja ću da uvučem kapiju, da neko kad dođe kod mene ili nema veze, nek dođe kod nekog drugog, da može da se parkira kod čovjek da ne zagrađuje ulicu. I tako sam uradio. I evo ja sad dolazim da snimam ovaj video o reči stoka, i zatičem auto da je parkiran ispred moje kuće, što nije problem, ja sam namerno to ostavio. Ali ovo je 3. ili 4. put da ja dolazim i da zatičem da auto parkiram tako što meni zagrađuje ulaz na kapiju. Znači ja moram sad da se provlačim pored auta od nekog debila, izvinjavam se, o stoke, da mi mogu da uđem u sopstvenu kuću. I to je 30 km od Beogradu. E sad zamislite kako to izgleda kad vi živite u gradu koji ima 1,5 miliona ili 2 stanovnika. Znači koja je to količina idiotizma po kvadratnom metru. Tako da u srpskom jeziku reč stoka ima jedno drugo, nema samo svoje osnovno značenje, nego ima značenje, stoka znači onaj koji nema obzira prema drugima. Tako da, eto, ovo je bila epizoda o reči stoka. Sledeći put se vidimo u nekoj drugoj epizodi i bit će neka druga reč na redu. Vidimo se, zdravo!